Što si mi zvao? Izete, imamo problem. Morat ćemo ponovo snimat. Što? Kaži mi, jesi ti presto ili nisi presto pušit? Pa jesam, ja šta sam? Ono, baš posve si presto. Nikako ne pušim. Nikako ne pušim, Bulan. Šta ti je jasan karakter? Kad kažem neću, onda neću. Nema šanse da hoću. Osim toga, ovi Šveđani su mi rekli da pripazim duhan i Damir zabranio. Pa dobro, izvete, a zašto onda kad ja kažem akcija, ti iste sekunde pripališ cigaru? Ne jednu, nego tri. Pa to nisam ja. To je ovaj karakter kojeg ja glumim. To je Don Juan Salpašnog polja. On puši, ne pušim ja. Osim toga, čim ti kažeš stop, ja odmah ugasim sve tri cigare. A, ne pušiš ti, nego puši Don Juan. Ja. Baš kad si ti prestao pušit, Don Juan počeo pušit. Koincidencija. Apsolutna koincidencija, Bolan. Po čovjek se je propušio zbog stresa. Njega ganjaju ovi muži od ovih žena koje on fata, razumiješ? Pa to je... Šta ti mene, to je dramaturgija! Slušaj, izvete, mogu li te nešto lijepo zamoliti? Ako nije protiv dramaturgije, ja ću ti svaku molbu ispuniti. Ma nije protiv dramaturgije, nego kad budeš pisao ove nove verzije scenarija, da Don Juan malo manje puši. Ne mre nikako. Ne mre, to mu je u karakteru, on nemilosrdno puši. I šta to tebe briga, jel on puši ili ne puši? Ma šta me briga, šta? Dođi ovdje, aj stani ovdje, stani. Šta me briga? Hey. Evo, gledaj. Šta da gledam? Gledaj i uživaj. Gdje ste vi? Lud, bolje, lud, bolje, lud, bolje na glava. Šta ti bi?